Možda mora noć da bude. Da. To mi zapravo nije palo na pamet. Idemo da ima da li će se pojaviti kad je noć. Idemo. Nešto mi daje vibe da možda treba noć da bude. I onda sad da odemo ovde. I sad će biti tu garant. Mislim, trebao bi da je vidio. A, eno je. To je to. Kažu za ovog bossa da je jako težak. Sad ćemo da vidimo koliko je u stvari težak. Ajde, kučka. Oh, shit. Oh, fuck. Da, okej, jeste challenge. Kako si me udario, jebote ja? Oh, shit. Goofy ass animation. Ah. Previše sam umoran sad za ovo, bukvalno. Dobro, ajmo opet ovu odvratnu ptičurinu da probamo da prebijemo. Sad je prošlo malo vremena. Da. Ovo, čekaj, daj da popijem ova smeća. Ovo. Eno je tamo, naravno. Debil. Ovo, idemo mi ovako. Ojmo. Opa, sad ide malo bolje, iskreno. Aha, đavole, ide bolje. Uf. Opa. Opa. Pip, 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 pip. Opa, ovo je easy bilo, brate. Znači, nisam se ni oznojio. To je to, bukvalno, jako, jako lak boss, ovaj, skontali smo se, onda trebamo na torrentu da budemo. Prelako, bukvalno prelako. Očekivao sam da će biti mnogo teže. Mada sinoć me je baš ono prebila ko budalu, ali eto, koliko mi je trebalo, dva pokušaja, bukvalno. Idemo da ubijemo sada ovde ovog bossa jednog. Dosta bosseva sam propustio, zato što se stvaraju noću. Mislim, nisam ih dosta propustio, ali da, većinu tih koji se stvaraju noću sam propustio. Tako da idemo sad da ih
ubijemo. I primetio sam da noću izgleda ima dosta više neprijatelja. Sam da imao totalno mjesto. Idemo oko, oko i oko. Ovdje je malo pre bio onaj burazer. Što mi prodaje kao skillove. Sad nema nikoga. Gledaj da vidim. Aha, ujebote ovog. Aj, aj, aj. Uvijek ga koki je. Aha, znamo ovaj tip boss. Da, da, da. Fuck. Evo, to je to. Sreće pa sam ekstremno overleveled, ali... Bukvalno sam juče gledao na YouTube-u guide za nekog ovakvog bossa. Tako da ovo je bilo poprilično easy, ali... Kad se budem tuku s tim likom za koliko sam gledao guide ima da mi se prebija, jer će vjerojatno praviti mnogo više damage.